Чуєш більше від музики. Вони то можуть. Жене, меняю реальност. Добар дан. Socijalna politika, zdravstvo, kultura i ženska ljudska prava danas su uglavnom teme iz drugog plana. A mi sa ovim temama upravo bavimo u serijalu emisija One to mogu. Žene menjaju realnost. E, među ženama koje menjaju realnost svakako je i moja današnja gošća, doktorka Sanela Radisavljević, specijalista urgentne medicine. Sanela, dobar dan i dobro nam došla. Hvala na pozivu i zaista mi velika čast što ste izabrali i pozvali mene da govorim na ovu temu i onako počastvala nas. A ja sam sigurna da smo pozvali pravu osobu. U svakom slučaju, dakle, mi se kroz ove polučasovne emisije na Magnum Radiju bavimo unapređenjem položaja žena u lokalnoj zajednici, osnaživanjem žena, unapređenjem položaja žena na selu. Ukazujemo na značaj ženskog liderstva i rodne ravnopravnosti. Trudimo se da ohrabrimo žene da planove sprovedu u dela, da informišemo žene o njihovim pravima, uređenih normativnim aktima Republike Srbije i lokalne samouprave naravno, i da doprinesemo podizanju nivoa svesti javnosti o potrebi i pravu žena i na taj način da unapredimo promociju, zaštitu i razvoj ljudskih prava i sloboda uopšte. E, dakle, kao što rekoh, Sanela je prava osoba koja može da priča o ovoj temi. Sanela, specijalista urgentne medicine. I ajde da krenemo od toga, Sanela, kako izgleda jedan tvoj radni dan? Imaš i dežurstva i svašta nešto, priči nam malo o tome najpre. Pa ovako, drago mi je zato što negde se uvijek smatralo da postoje određene grane u medicini koje ne pripadaju ženama. Mm-hmm. Te dogme su postojale još u onom periodu kada sam ja bila običan student. Mnogo je teško bilo i smatralo se, da me pogrešno ne shvatite, šovinistički stavovi da žena ne može da se bavi hiruškim granama, da žena ne može, u stvari da sve to može, ali negde mora da bira. Mm-hmm. Ali nekako sa razvojem ili unapređenjem svega ovoga došli smo do toga da žene ne moraju da biraju, nego da moraju da, mogu i da usaglase svoje obaveze i da napreduju i da idu dalje. Tako da sam ja možda od ovih srećnica i došla u pravo vreme da mogu da se bavim granom medicine koja je sveobuhvatna, jako, jako ozbiljna, da se nekad možda smatrala i zvala muškom granom medicine. I kad sam počinjala, pitanje je bilo da li uopšte žene mogu da se bave. S obzirom da u početku urgentna medicina je podrazumevala terenski rad, to vam je negde i fizička spremnost, kao što danas i postoje žene koje su u policiji, koje su u vojsci, tako smo i mi išle na teren, bavile, nosile poprilično tešku opremu, da li je bilo plus 40, da li je bilo minus 20, znači čitav taj jedan terenski rad, radom u našem delu gde imate i ruralne predele, negde je pokazao da žene to mogu i to je bio jedan veliki test ispitivanja, naročito rada u hitnoj pomoći 5 godina. Posle toga i same specijalizacije koja traje 5 godina, gde se obučavate za poseban rad na terenima, a urgentna je napredovala, pa smo došli do toga da postoji bolničke strukture i rad urgent. Rad urgentnom je sasvim drugačiji nego bilo koje svakodnevni rad žena, zato što to je smenski rad gde radite 12 sati pod visokim pritiskom i adrenalinom, da li ste na terenu ili ste u bolnici i zbrinjavate vitalno ugrožene pacijente. Znači, kako je dan? Dan vam počinje u 7 ujutru, ne znate kada ćete doručkovati, ne znate kada ćete ručati, ne znate u kom momentu kada će vam bilo ko ući vitalno ugrošen, da li je bio udes sa 3 povređenih, 4, i sami pratite hronike, znate šta se dešava. U današnje vreme je još dodatno otežano i teže baviti se u COVID situaciji i ne znate koliko ćete imati pacijenata. Da. Ovdje ćemo stati. Jedna muzička numera pa nastavljamo posle pesme. One to mogu. Žene menjaju realnost. Praktična žena kuva, pere, sprema, ona računa vodi. Kada mene nema, decu pazi, mene mazi, strogo svaki dan. O,
moja žena praktična, skroz fantastična, moja praktična žena, nasmejana vazda, moja praktična žena, boli da sam gazda, da ne galamim na nju, uvek boli da sam tu, moja žena praktična, skroz fantastična. Praktična žena, jako malo spava, moju praktičnu ženu, retko boli glava, njene oči vesele, uvek me razvesele, moja žena praktična, skroz fantastična, moja praktična žena, nije obična, moja praktična žena, super odlična. I kad je ironična, ja je volim do neba, moja žena praktična, skroz fantastična. Šta bi mi da žena nema, šta bi mi bez tih problema, zato svako svoju neka ceni. I šta bi mi da žena nema, šta bi mi bez tih problema, ovo je pesma o praktičnoj ženi. Žene menjaju realnost. Da, dakle, slušajte emisiju One to mogu, žene menjaju realnost i kao što rekoh malo pre, socijalna politika, zdravstvo, kultura, ženska ljudska prava, danas su uglavnom teme iz drugog plana, a mi se ovim temama upravo bavimo u serijalu emisija One to mogu, žene menjaju realnost. Među ženama koje menjaju realnost je, kao što rekoh na početku, i moja današnja gošća, doktorka Sanela Radisavljević, specijalista urgentne medicine. Sanela, počela si da nam pričaš kako izgleda taj jedan tvoj radni dan. Nismo stigli ni do pola, verujem. Tek smo doručak, ručak. Da, tek smo doručak i ručak, ne samo, ne samo što se mene tiče, nego upravo i sve žene koje rade, jer veliki broj žene sad u zdravstvu, preko skoro 60-70%, o sestrama da ne govorimo, tako da i one trpe poprilično taj veliki teret. Znači, a malo ih ima na rukovodećim pozicijama, uglavnom su... tu su, ali ne... Da, negde možda mogu to da, i da objasnim. A ajde prvo da završimo taj radni dan koji traje, mislim, tako se radi urgentno. 12 sati radite dan, sutra dan radite 12 sati noć i 3 dana vam je posle toga slobodno. Možda je upravo to što sam izabrala tu urgentnu medicinu moglo zbog takvog rada turnusa da uskladim, što bi se reklo, i da budem lekar, i da budem majka, i da budem supruga. Znači, to su odabiri koji mi u životu, mi nismo možda svesni onog momenta kada smo to izabrali ili krenuli, ali to kako vreme ide, godine, onda vidite da tu postoji nešto što je dobro. Da, nije lako raditi noću. Vi ne znate kada će biti prekovremena smena. S druge strane, mi lekari, dok ne smo postali specijalisti, kao što ja sad vodim tim za transport, mi smo morali svaki naš taj srednji dan, 24 sata, da budemo pripravni za prevoz kritično i teško ugroženih pacijenata. I danas je do većih centara, do većih, do Niša, Beograda, gde god je to bilo potrebno, da li je to u 2 sata noću, u 1 sat noću, u 3 sat, nebitno je. Znači, vi morate da budete tada, da li ste odmorni, da li niste. Sada se dešava upravo i u ovom COVID sistemu da je određene veliki procenat žena koje su kod mene na spisku, iako su majke i male dece, i meni je tada dete imalo i 2 i 3 godine, znala da ustanem, spakujem, odvedem kod svojih roditelja, sednem u sanitet,
pređem 500 km, vratim se i što bi se reklo, nemate svoj normalan ritam, ali nekako sa tim se u suštini nosimo i shvatili smo da žene, da li što smo multipraktik ili to naša jednostavno fiziologija, naša način razmišljanja, negde može da se napravi sve to, ali potrebna su određena odricanja i ono što jako moram da napomenem, to je da društvo razume da imate porodicu jako stabilnu i očuvanu koja će da vas podrži od partnera preko roditelja. A ja uvek kažem, iza svake uspešne žene stoje roditelji. Tako da kad imate podršku svega toga, zato možemo da usaglasimo i da budemo majke i da budemo žene i da budemo to što jeste. A što se tiče pozicija, da li jesmo ili nismo, moguće je da upravo zbog svih tih obaveza koje imamo svakodnevno, dodatno je to veliki teret. Podrazumevalo bi da majka možda ne bi bila kući. Mi tada biramo da li ćemo biti sa svojom decom ili ćemo se baviti dodatnom funkcijom. Možda kasnije kada deca odrastu ili krenu nekim svojim putem, onda imamo veću slobodu odabira. I tako se upravo i dešava to uglavnom. To se uglavnom da. I dešava. Znači, prosto negde morate nekada da se odreknete nečega, jako ste u punoj snazi ili imate puno više ideja, ali jednostavno smo više uslovljene da znači, shvatimo da moramo da biramo i da pravimo odabir i za koje ćemo stajati. Da li će, a opet, najsrećniji su kad smo nam uspešna i zdrava deca. Da njih jasno, ne zanemarimo. Jasno. Dakle, ti si lekar, treba da uskladiš i porodicu i posao, ali pretpostavljam da stalno ima i tvojih prijatelja i poznanika koji zovu, traže savete i tokom dana pa i tokom noći, verujem da je tako. I to oduzima poprilično vremena, sigurno. Jeste. Vremenom dok sam bila mlađa nisam znala da uskladim sve te stvari, javljala sam se i konstantno na telefon i dok jednog momenta nije bilo moment da je moje dete reklo, je mama gledaj ovo, desilo se da ja 4,5 sata nisam mogla da pogledam. Današnje društvene mreže svuda redom jako ste dostupni svuda i svako može da vam postavi pitanje. Naročito na poziciji, na mestu gde ja radim, gde smo transparentni, tu smo otvoreni, urgentno podrazumeva da svako može uvek da dođe i da se pregleda i sve ostalo. Samim tim što ste u manjem gradu i poznaju vas, ljudi imaju i veću slobodu i da vam se obrati da pitaju. Ali baviti se ovakvom granom i baviti se ljudskom životom, prosto negde morate da prihvatite da to možda neko nazaziva teretom ili bilo čime, ali to jeste tako. Ja ne bih... I to ti ne pada teško. U nekim momentima kada sam jako umorna, znači, ljudi smatraju da doktori ne mogu da se razbole, da doktori ne mogu da, da ne bi privatan, da jednostavno... Pa da, uglavnom, tako, tako misle. Da, mi imamo i našu porodicu i roditelji koji znaju da budu i bolesni i ukućani i tako dalje i da nekad ne spavamo. Meni se desilo da 3 noćne za redom i nisam spavala 72, 76. Iako se mi ne javimo da ne želimo, ne, nego jednostavno fiziološku potrebu spavanja moramo i mi da obavimo i da imamo, ali ako prihvatite to, ko voli da radi, on voli da radi. Ko hoće da se javi, ko hoće. Ako vi imate taj neki moralni kodeks, javit ćete se, učiniti, reći ćete tada i tada, ali samo s godinama smo naučili kako ćemo to selektirati i kako ćemo ljudima objasniti i kako ćemo doći. I onda zato postaje s druge strane angažovan u nekim drugim savjetovalištima koje su bila evo tome ćemo posle. Da, ali, da mogu da pomognemo na jedan drugačiji način i da rasteretimo i da radimo više na toj edukaciji. Znači, to ide s godinama. Onda idemo sa tom nekom edukacijom i sve to i drugačije, sve to s godinama drugačije nosite, ali morate da prihvatite. Vi kada prihvatite poziv, morate da znate šta on nosi. To je vrlo važno. To je najbitnije i kad kažete menjamo, da, kada prihvatite realnost, ne možemo živjeti u zabludama. Znači ja kad sam prihvatila taj posao, sam donela tu odluku, a ta odluka nosi to. I onda ti sad sve to ne pada teško. Upravo tako. Dobro, ja moram da kažem samo i da je naš telefon 415-678 otvoren, pa ukoliko neko od naših slušalaca želi da postavi pitanje, naravno ne šta ako dobije temperaturu, nego ukoliko želi da postavi pitanje u vezi teme kojim se danas bavimo, može to da učini. A pretpostavljam i da je sad vreme COVID-a, kada se COVID pojavio, da je to predstavljao još neki dodatni stres. Znači i tu su i pacijenti koji čekaju na poslu u ambulanti, tu je i porodica, ali su sad tu i neke dodatne mere koje moraju da se poštuju kad se dođe kući, obavezan je bio skafander, u stvari obavezan je i sada. Da. Pa znate kako, ovaj jedan vid borbe koju mi vodimo, zašto smo možda negde čitali u knjigama da postoji, ali tek sada se suočavamo sa svim tim problemima i sve ostalo. Problem je u tome što
postoje neka pravila i principi preko kojih mi ne možemo da idemo da ih kršimo, a dešava se naročito u mom poslu bavljanja urgentne medicine da ljudi misle, znate, da me neko pogrešno ne shvati, dožive neku udes, pa znate šta, ne biste trebalo da pozovete policiju. Moja odgovornost je da to moram da uradim. Ljudi razmišljaju sebe da zaštite, ne. Pa jel možete vi nas preko veze ili možete vi da dođete ovde, mi ne bismo u COVID ambulantu. A pritom ne razmišljajući da postoje drugi ljudi koje mi ne smemo da ugrožimo. To su sad stvari sa kojima moralnim i odnosima mi moramo da se nosimo i da objašnjavamo zašto to funkcioniše. Da, posebno je stvar dok nisu bile vakcine i dok nisu bile neke stvari, šta je menjalo? Menjalo je to da ja svoje roditelje nisam videla 3,5 ili 4 meseca. To je bila moja odluka. Jer ja nikad nisam znala kada ću. Moje dete nije moglo da ide kod bake ili kod deke. Moje dete je moralo pre da su samostali, da ostane kući i da sam nauči... Da, svi smo se negdje sretali sa tim, ali opet neko ko dolazi iz te prve zone... Tako da. Je, znači jednostavno to je bila odluka. Ja ne vidim da je to možda bilo toliko strašno ili toliko teško iz prostog razloga, zato što to sve što mi mislimo da je naporno, na kraju može da proizvede nešto bolje. Moje dete su, na primjer, samostalilo. Da može kući samo sve, nije zavisno. Može i ti opet o tome nalaziš nešto pa dobro. Da, upravo jeste to. Znači, nije sve tako crno. Postoji nešto što možemo da izvučemo kao benefit u celoj toj priči. Jasno. Znači, uvek sam govorila ili sad kada mi se mladi lekari, budite svesni odluka koje donosite i za njih trebate da stanete, ali trebate dobro da razmislite da li možete čitavog života da se nosite. Kada sam ja birala svoju ulogu ovu, koju sam izabrala da ću nositi čitavog života, pa svi su rekli, pa znaš kako, trebaš čitav život da ili radiš teren, da se radiš sa vitalno ugroženim pacijentima, ljudi znaju da budu nezahvalni, nekog možeš spasti, ne, da li spavaš, kako će se nositi, da li ti to možeš čitavog života. Ja sam zaista poprilično godine razmišljala i to mogu li ili ne. Bilo je pitanje kada sam pitala šta je meni to trebalo u životu. Svi smo mi prošli te faze do jednog momenta sada, kada kažem da, ja sam upravo izabrala, ali mora svako da testira sebi svoje mogućnosti da li može. Znači, poenta je ne živjeti u zabludi da smo nešto, a nismo. Možda sam ja volala anesteziju da uzmem, to mi je bila jedna od želja, ja sam odlazila godinama u sali da vidim, ali ispitala sam svoj temperament i izabrala što hoću. Poenta i uvek je moj savjet, vidite ono što ćete raditi čitav život, jer posle toga će vam on odrediti kvalitet života i kvalitet porodice i svega ostalo. Jasno. Ovde stajamo jedna pesma pa nastavljamo priču posle pesme. One to mogu. Žene menjaju realnost. Više od muzike. Washed away.